kučinu. Jeste, snima. Jel radi? Više. Evo ga bata Nikola. Makni. Ne bi ni mogli. Evo ovako da ga okrenemo. Nije vodotporna, nemoj pod vodom. A? Nije vodotporna, nemoj pod vodom. Ne me zivaš. Šta mi zelenače? Djao gledam stavljaju koliko kućište. Da ga ovako, samo voda se malo unazad. Pa će ona dvanda je kažem, ne? A, čekaj. Prika sam dao će da. Neće skako sam uđe. Ima pa znači reći da je zaletno pravo na... Kako se mislio? Da je izravnan? Eto, unazad na to. Eto. I onda ću da je provučim i ti ovako će drvima, ovako će skočiti. Možeš, samo ovako. Neću valjno da dobije baš taj ugao da ga jedne. Ja skačem na noge samo. Ah, pa nema ga, nikad nisam sa ove visine na glavu. E, ajde opet uradi neku egzibiciju. To! Swallow. Swallow, yeah. You know what is a swallow, yeah?
Oh.